comadre. Znaš, sve komite na komade buđava. Ti da mi budeš ruda s detetom i da mi to radiš. Oče bi ti zadio. Seronjo jedna. A ne bi ti uzla da to je. Zato imaš 12%, jebem te usta. Pa ti se mi ne sviđaš. Zato imaš 12%, jebote otac mater u pičku. Proste, mom. Kurvetino jedna, jebote otac kamilice. Ti si, radi se u železnik. Marš u Egipat, jebote otac mater u pičku. Radi se u železnik, majmune. Brasi, šta je železnik za tvoje selo? Vašington, jebem te usta, jebem. 70.000 stanovnika, jebo ti otac mater u pičku. Vrati se tamo gde si došao. U Vašington da se vratiš. Tamo se vrati. Prevarila si muža. Tuko bi te ne bi znala šta ti su. Prevarila si muža. U petom mesecu braka, sad čujem to. Pa zato ti moj Marko mrzi. Ne može da te gleda. Pa zato što sam mu rekao istinu u oči, jebo ti otac mater ti jebo. Oni kaži meni. Reče se da mu se gleda. Stomak do zuba, jebala si se dok ti oči nisu ispale. Pa šta ćeš oni? Stomak do zuba jebala se dok mi oči nisu ispale. Kaj ti hoćeš od mene? Kaj ćeš ti od mene? U dom? Pa idem ti u dom. U dom si trebala da ideš. Idi u tu bolnicu, u bolnicu, ti si lud. Znaš, imaš poremećaj u mozak. Idi se leči. Nominovana si, pozdravljaš fanove, nisi pozdravila muža i dete. Pa šta imaš ti s moje dete sa mog čoveka? Okani se. Suzu za dete nisi pustila, dete ne znam koja je majka. Šta imaš od moje dete? Znaš šta si ti? Ti si bočica, ona otrov u malim bočicama. Ti si još daja. Vrati se u železnik.